Poštovanje svima koji nas slušaju. Evo, pošto smo mi u onoj nekoj izolaciji protiv korone virusa i moramo sami da se organizujemo za svašta nešta, nemamo gdje da kupimo maske, nemamo gdje da kupimo nemamo gdje da kupimo dezinfekcijska sredstva, pa moramo praviti sami, tako moramo praviti maske. Pa možda je najbolje od nekog čaršafa, sve sam isprobala, evo i komad čaršafa, tvrd, može se raditi od ovoga, ali meni nije baš propusno da se diše, a da bi bilo korisno, ne možeš napraviti samo za jednokratnu upotrebu. Znači, moraš nešto uraditi da bude za jednokratnu upotrebu. Ja sam tako uzela ovu tanku gazu, izrezala sam na komadiće, tako da je, evo ovako, to je taj gaza koju sam, evo, pretrostručim, zategnem i sašijem ove krajeve, da bi, pošto sam ja imala već praveći nakite, imala sam lastike od koje se pravi narukvica, ko nema može i ova lastika, pa je prepolovi da bude tanka, a može i ovo da se zašije pa da se veže, to je sve do vas šta imate pri ruci. Znači, kad sašijemo masku, sad ne možeš, možeš napraviti koliko god hoćeš, ali ja sam u ovom trenutku napravila tri za nas koliko nam treba. E, da bi sad koristili, ne možeš non stop to prat, jer ipak nije kad ti treba. Znači, ovako ćemo koristiti. Ovaj nije toalet papir, već kuhinski papir. Ovako to prebacimo. I evo je maska. Kad završimo negdje, moraš u kupovinu, moraš u apoteku, hoćeš završiti sve na polju dok nisi još ni ušao u kuću, skineš masku i baciš u kantu za smeće, tako da u kuću ne unosiš ni virus, ništa. Ovu masku dovoljno je kad uđeš u kuću da ispeglaš, ne moraš da je pereš, dovoljno je da je ispeglaš i da ponovo imaš kako treba masku. Tako da, evo, kod prilike šta to izgleda. Kako od ove lastikice, ko nema, ima ovu. Vrlo je bitno, prilagodite sami sebi. Ja lično sebi ću napraviti da vežem ovo, pošto meni to smeta na ušima ove džiđe, ali eto, ja ću truditi da ne izlazim. A ovi koji moraju izaći, eto šta ću im ja. Znači, ovako. Za jednokratnu upotrebu je ova maramica, a ovu u svaki put kad uđete u kuću pripeglajte da imate za sljedeći put, znači izvršite sterilizaciju. Ja mislim da je to sasvim ok, da se ne mora misliti nema maski, pa šta ću sad. Svako može napraviti sam sebi masku. Ako ništa, ako ono kaubojske šalove zavežite, ispeglajte, izrežite na trokut i super fora taj kaubojski šal koji se stavi, znači zaveže se preko nosa da visi, ili ko što žene naprave od običnih šalova zavežu nazad, tako da svakako je bolje već nikako da se zaštitite. Svakako je bolje zaštiti se. Evo, znači to i ova solucija pravljenje maske, nemate nigdje kupiti masku, nemojte se opterećavati. Ovo kad zavežete nazad, ovaj donji dio malo strpate u kragnu, tako da vam komplet bude nos, usta, brada zaštićeni, tako da nemate čega da se bojite što se tiče usta, dišnje, što se tiče dišnje organa. I vrlo bitna stvar, i onaj ko ne nosi naočale, da nosi makar one sunčane ili one bez dioptrije, da ne bi onom nemahinalno dotakli oči, sluznicu očiju i to. Toliko za danas. Lijepo vas pozdravljam i nadam se da vam ovo ništa neće trebati.